Marko, ulazite polako u formu. O svojem bodu na gostovanju znači dosta s obzirom na to da ste u prošloj utakmici dobili i ja bih rekao da tvojim dolaskom se mnogo toga promenilo i krenula dobra serija. Pa tako je, osvojili smo taj izuzetno težak bod s obzirom na to da smo išli nekompletni, s obzirom na to da nismo imali klupu, bile su samo tri igrača računajući i predsednika kluba. Ušli smo u jednu dobru seriju, jednu dobru priču, igrači su, kad sam ih preuzeo, shvatili šta tražim od njih. Promenili smo malo način treniranja, promenili smo neke stvari druge koje se tiču van terena i to očigledno trenutno daje rezultate. Pomenuo si to, to je najveći problem toga amaterskog fudbala. Ti ljudi rade i dolaze na treninge, ponekada rade u drugoj, trećoj smeni, a treba da idu na utakmice. Tako da je to veliki i tvoj problem i problem kolege iz jedinstva. Tako je, jeste. Rade dosta igrača, rade u više smena, imaju neke svoje privatne obaveze. Nekad mogu da sklone svoje privatne obaveze po strani pa da se posvete malo i treniranju i klubu, ali nekad jednostavno i ne mogu i onda tako desi se neka utakmica da odemo sa dve ili tri izmene, znači 13-14 igrača. A tebi treba kompletan tim za trening pa, naravno, i za utakmicu? Naravno da treba, ne može bez toga, jednostavno mi smo... Pirot je mala sredina za dva zonaša, nema toliko dobro kvalitetnih igrača. Kako je bilo tamo? Ste imali prilike? Pa imali smo 200% prilike. Jednu Peđa Živković promašio, jednu Luka Vasov. Dok su oni imali su u finišu prvog poluvremena jednu priliku, maltene 100%, koju oni nisu iskoristili iz kornera. Posle toga, na poluvremenu se Uroš Đurić požalio na povredu, nije mogao da nastavi utakmicu, tako da smo mi u drugom poluvremenu bili baš ono 45 minuta u podređenom položaju i bili smo pod konstantnim pritiskom domaće ekipe. Ali važan bod ste doneli. Tako je, važan bod.